Već 4 godine migranti se nalaze u prihvatnim centrima na teritoriji opštine Šid. Njihov put za bolje sutra u svoje obećane zemlje nije ni malo jednostavan. Prolaze kroz mnoge države i gradove i nikada ne znaju koliko će se zadržati u njima. Ali čekajući svoje vreme, migranti iz prihvatnog centra koje se nalazi kod autobuske stanice odlučili su da urade nešto lepo i korisno za Šid i okolinu. Naime, grupa entuzijasta, uglavnom deca, okupila su se kako bi počistila sve ulice koje se nalaze u blizini prihvatnog centra. Glavni inicijator ove akcije je Muhamed Abasi, koji je pre samo nekoliko meseci samoinicijativno očistio obale Sotskog jezera. Molimo građane Srbije da nam pomogu. Ovaj grad sređujemo zato što u njemu boravimo. Mi stvaramo ovo smeće i moramo da ga počistimo. Pre 6 meseci sam došao u Srbiju i počeo da čistim. 10 dana sam čistio sam, a onda su došla deca da mi pomognu, kao što to čine i danas. Pomenuli su kako bi oni to uradili u bilo kojoj zemlji da se nalaze. Žele da žive u čistoj okolini i bez smeća, rekla je grupa migranata koja je tog dana vredno uređivala ulice grada Šida. Pre nego što smo došli ovde, niko nije čistio. Juče smo očistili park i ulicu sa leve strane. Danas ćemo očistiti ovu ulicu jer je jako prljavo i ima mnogo smeća. Molimo vas da nam pomognete i da kažete migrantima u Srbiji da ne razbacuju smeće, nego da ga čiste. Također, mi volimo da čistimo i da odemo u drugu državu koju nam pomažu, rado bismo uradili ovo isto. U planu im je da ovakve i slične akcije nastave da organizuju i u narednom periodu.